Dobar večer, pratite novo izdanje emisije Odgovor na programu televizije LAV. Moje ime je Nadeža Lepčić. Večeras ćemo probati da vam odgovorimo na mnogo pitanja kada je u pitanju opština Priboj. Ko će se ove zime grejati sa kotlarnica koje su na biomasu? Koliko je Priboj zapravo dobio sredstava za most igre koje su bile ovoga leta i koliko je uloženo u infrastrukturu? Na ova i na još mnoga pitanja odgovor će probati da nam da prvi čovjek opštine Priboj, gospodin Lazar Rbović. Dobroveče, dobrodošli u odgovor. Evo, pre svih ovih pitanja koje sam ja postavila sada, moram da vas pitam, vi ste pre nekoliko dana posetili Kosovo, odnili ste jednu vrstu pomoći. Otkuda opština sa jedna od opština sa najmanjim budžetom da može da pruži i ovaj nekom drugom kome je zaista pomoć potrebna? Pa njima je više bitna ta podrška, svaka opština pa je najsiromašnija može da pokaže na svom primjeru da ti ljudi nisu sami, da je to ista država, da moramo deliti istu sudbinu. I mi smo se odazvali na jednom pozivu i vlade koja je na više od tih sastanaka kada svaka opština se opredeli da pomogne nekoj opštine na Kosovu i Priboj je sprijateljio sa ljudima iz Prilužja i nije to nekad ni materijalno ni merljivo. Mi imamo naše odmaralište u Sutomor koje je iskoristila njihova deca. Ona smo išli na taj najmlađu populaciju, na decu i omladinu, onda ako smo delili poklone našoj deci za početak škole, podelili smo i njihovo, kad stipendiramo i nagrađujemo naše studente uz njih, po njihovom odabiru finansiramo, pomažemo i njihove, onda smo na tom, uz tu posetu smo i dogovorili niz dalje aktivnosti. Imat ćemo, proširivat ćemo to i na sport i očekujemo njihovu posetu, njihove dece Priboju i sve su to neke aktivnosti koje u principu nisu finansijske ni zahtevne ni za siromašnu opštinu kao što je Priboj, ali to je deci jednostavno znači. Znate, kad živite okruženi, kad ste u enklavi, kad ste uvek ugrožena bezbednost, kad jednostavno to ne može ni da se, teško to može i da se prepriča, to mora da se oseti i ja da imam neku moć, da imam neki uticaj, ja bi zabranio bilo kakvu ekskurziju, bilo kom srednjoškolcu, pošto vidim svi hoće da idu u inostranstvo, bilo gde da odu dok se ne obiđe Kosovo, dok se ne obiđu naši manastiri, jer koliko god da uđete i kakvi god da uđete na Kosovo, vi se vraćate drugačiji sa Kosovo. Imate neku potrebu i da ćutite i osjetite ga na drugi način i svi ti ljudi koji su ostali na Kosovo da žive, to su ipak junaci i ljudi koji zavređuju i treba da zavrede i veću pažnju i veću podršku, mada država, naročito i predsjednik i vlada pomažu, ali možemo svi zajedno mnogo više pomoći. Da, lepo ste rekli, potrebna je pažnja. Sam namjerno stavila akcenat na mali budžet opštine Priboj. Zapravo, vi ste dokazali da vaše malo njima znači zaista puno. Evo, ako uzmete sad koliko ima u Srbiji, 170 i nešto opština, i na svaku opštinu ili enklavu da se opredeli 10 opština ili gradova i da svaku granicama čak ono što mi imamo odmaralište, neko ima skijalište, neko određeni fudbalski klub, neko ima određeni privredni subjekt koji može da pomogne, to bi bila pomoć državi i tim građanima. I ovo je moj neki apel, nemam pravo nikoga da pozivam, ali često idemo na Kosovo, često smo dole prisutni da ipak malo sa reči, jer svima nama puna su usta i uvek volimo i da zapevamo Kosovo, uvek nas i pogodi pesma o Kosovo, ali kad treba nešto konkretno se odradi tu, baš i nismo pretrano aktivni. Nema nikoga, eto je moj neki apel, opet kaže, nemam pravo, ali pozvao bi svoje kolege da se malo aktivnije uključe. Znam, nema se vremena, uvek imate prečih stvari, ali mislim da neki red prioriteta treba da bude i da, opet kažem, to sam video njihovim
postupcima i očima nekad nije ni to ni materijalno, jednostavno da se osjećaju da nisu sami, jer opet jedan je deo sudbina ljudi sa severa je drugačiji, ali u enklavama je to sasvim drugačije. Samo da kažem što sam zbora na početku, ukoliko imate pitanje za mog večerašnjeg gosta, a to je gospodin Lazar Rvović, predsjednik opštine Priboj, to možete učiniti putem telefona 032-515-0040 ili napisati na naš mail odgovor@tvlav.rs. Moram da vas pitam kako ste se vratili s obzirom na ovu sadašnju situaciju dole. Novinari su danas praćeni sa ove granice. Jeste li imali vi problem dok ste dole boravili ili ne? Pa imali smo pratnju. Odnosno, priključili se, nismo najavili posetu, pratnja je njihovih policijskih vozila bilo gotovo na najvećem delu puta. Prošli smo relativno dobro. Dobro. A da spetne, kako ste se osjećali vi kao neko ko je Srbin, živi u zemlji Srbiji, Kosovo je Srbija, odete dole zbog jednog humanog gesta, ali dobijete ove pratnje? Pretpostavljam da osjećaj nimao nije lepo. Pa najmanje smo mi to bitni, ali zamislite kako je tim ljudima koji žive dole. Zamislite svaki dan, zamislite tu decu koju moraju da idu u grupi ili roditelji da ih prate i do škole. To je, kažem opet, ako ima mogućnost, Ministarstvo prosvete, prvo naša deca da osete Kosovo, da osete naše manastire, da posete te ljude, da vide šta je Kosovo, da ga jednostavno osete, jer drugačije je to gledati sa TV-a, drugačije je to slušati. Biti na licu mesta dole. A drugačije je to biti dole i jednostavno ne bih mnogo pričao o tome. Ja stopred i dole sam izjavio i stojim iza toga. Manje nam je potrebo priča o Kosovo, više dela. I svak neku radi ono što je do njega, kao što radi od rukovodstva države pa do svih nas, koliko god može, neko je, bit će drugačije. Teška je situacija, ali nemamo pravo da ništa ne preduzmemo. Znači, ono što je do nas, što je u granicama naših, treba da uradimo. Naravno. Vratit ćemo se sad životu u opštini Priboj. Već sam na početku rekla, ove godine je prva kotlarnica na biomasu, kao što je to i najavljeno pre nekoliko meseci kada ste bili gost. Ili to funkcioniše sada? Ona je još u fazi to finansira, još se gradi. To je kotlarnica na kojoj će se grejati dve osnovne škole, gimnazija i tehnička škola i dispanzer. To finansira Kancelarija za javna ulaganja i očekujemo negde završetak februar-marta. Tu niste stali. Ja sam čula malo pre da još jedna kotlarnica velika se pravi. Da li to znači da će Priboj konačno rešiti to pitanje grejanja za manje para, a ujedno ćete napraviti sebi i ekološki zdraviju sredinu? Da, pa mi ćemo biti prva u onom programu 12 u Srbiji, prva opština koja će preći komplet da se greje na biomasu. To je prvo od tih ekoloških efekata, finansijskih, drugo sam kvalitet grejanja će biti mnogo bolje, jer sama činjenica da će 24 sata biti grejanje, to dovoljno govori. Mi smo ozbiljno pristupili tom projektu. Ovih dana očekujemo raspisivanje tendera i opet naglašavam, prva smo opština u Srbiji koja će to uraditi. To nam mnogo i znači, jer cene energenata su mnogo velike, mazut je pogotovo ove godine mnogo, cena mu je otišla. Mi imamo od rukovodstva toplane stalne zahteve da povećamo cenu. Ja to sa saradnicima za sad izbjegavamo, da nećemo moći da izbjegnemo, jer sad već pravimo velike gubitke, jer mi idemo po toj uredbi sa najmanjom cenom, ali mazut je stvarno poskupio mnogo. I sad, kad pogledate, ako za jednu grejnu sezonu potrošite oko 2300 tona mazuta, koji je to iznos, i kad pređete na drvnu sečku gde imate faktički i okruženju ljudi koji se bave proizvodnjom, gde opet kažem da ne ponavljamo koliko je to ekološki efekat, tako da je to jedna druga. A cena, pretpostavljam, će biti mnogo manja nego grejanje na mazut? Cena će biti manja, a kvalitet grejanja koji sad moram priznati, on je zastarela je mreža, menjaće se tu i mreža i kotlovi postojeći na mazut su u dosta lošem stanju, iako se
ljudi iz naše toplane izuzetno trude, dosta rade da to održavaju koliko god mogu i stručni su i samo zahvaljujući njihovom velikom radu i stručnost to nekako uspeva da prođe ova godina. Nadam se da ćemo uspeti da privedemo je kraju, već naredne bi bili u problemu, ne bi sigurno ni mogli sprovesti grejanje, tako da nam je ovo odlično došla ova vest i ovo raspisivanje brzo tendera. Hoće li, znači, dakle, sledeće zime bi ceo Priboj trebao da se greje? Ceo Priboj, mi već sad imamo u starom Priboju jednu kotlarnicu na pelet, gde se greje škola, vrtić, dom kulture, opština, to nam se pokazalo isto dobro, znači prelazimo vrlo brzo školske objekte, odnosno javne objekte u Novom Priboju i naredna faza, ta treća završna, gde sad raspisujemo tender, gde će ceo grad biti na biomasu. Dakle, bit će zaokružena i na čitava priča kada je u pitanju grejanje. Mi smo i pristupili toj jednoj obavezi u jednoj svetskoj porodici gradova koja se obavezala će smanjiti emisiju štetnih gasova i to ćemo raditi daleko pre nego što smo se obavezali. Šta građane kažu? Eto. Mislim, jeste imali priliku sa njima da ove pričate ovih dana? Pretpostavljam da podržavaju svi te vaše napore da se pređe zapravo. Pa svi nikad neće podržavati, ali već i veliki deo građana podržava to, ali u principu ja teško dobijem iskren odgovor. To morate vi novinari. Pitaćemo ih mi, naravno. Da se nadovežem, kada ste bili gost nekad pred početak leta, rekli ste da će opština Priboj, ukoliko bude bilo u materijalnoj situaciji, kroz budžet da u većem delu sufinansira i fasade, koje su u Priboju zaista oronule, dotrajale. Jeste li krenuli sa tim? Ne, to smo sada na pripremi odluka sutra na veću, ide na skupštini, to je niz odluka koje moramo da donesemo i u narednu godinu krećemo. Ove godine smo dosta uložili uređenje novog dela grada, na iduće godine pripremamo da ovo što smo sad radili u novom gradu, da radimo u starom Priboju koji je dosta, pogotovo ta glavna ulica zapuštena. I pripremili smo baš sutra na veću predlog tih odluka, pripremamo kroz budžet i iduće godine će biti mogućnost i do 80% ćemo finansirati te fasade. Kad završimo te fasade sa ovim što smo radili ove godine, te radove bit će stvarno novo lice Priboja. Priboja, da spitam, hoćete li kao vaše komšije Užičani da finansirate samo fasade ili će tu biti i izolacija, recimo ono što u gradu Užice nije, znači sa izolacijom? Da, izolacija, da, sve. Priboj je praktično i ovoga leta dobio jedno novo lepo lice, bili ste, odnosno organizatori Mosi igara, dobili ste mali kružni tok, urađena je glavna ulica, trotoari uz glavnu ulicu, polako se nešto menja. Koliko ste, da slobodno kažem, avanzovali zbog tog Mosija? Jer obično se gradovi i opštine prijave da bi država dala pare da se izgrade putevi i ostala infrastruktura, što sportska, što vodovodna. Jesu Pribojem takav bio slučaj? Pa to vam je prilika, preskočili ste na osnovno, to vam je prilika da obnovite sportsku infrastrukturu. Da, pre svega sportsku. To je na prvo mesto. Mi smo to morali raditi i bez Mosija igara i izuzetno dobro smo i sveobuhvatno smo obnovili infrastrukturu. Imamo sad sigurno na našem okrugu među najboljim sportskim infrastrukturama. Iskoristili smo i da uredimo i grad. Dosta smo toga uradili, dosta toga ima još da se radi i nikad ne možete stati kad započete neki posao. I to vam je povod, to sve radovi koje bi trebali da radite da nisu te Mosi igre. Oni vam samo ubrzaju određene aktivnosti i daju vam priliku da nešto od toga dobijete od države. Deo tih sredstava smo dobili, već još očekujemo i pravu informaciju ću vam dati 31.12. koliko smo ukupno. A koliko je ukupno dobijeno? To će se znati. Dobro, ali generalno jeste li vi kao prvi čovjek opštine Priboj zadovoljni kako je sve prošlo? Uloženo je mnogo i sa vaše strane, naravno. Pa jesam zadovoljan. Na prvo mesto ono što je i meni i svim Pribojcima bilo najbitnije da nije bilo gotovo nikakvog ekscesa, da se tu u toku jednog dana
od 10 do 12.000 ljudi sa strane dolazilo, da su tu bili i koncerti, sportska dešavanja i da je to bilo stvarno kao jedna porodica. I ono što je najbitnije, ta promocija pravih vrednosti, druženja, jer sad već dolaze deca na te MOS igre koji se ne sjećaju, koji su rođeni kad se raspala bivša Jugoslavija. Oni nemaju taj osjećaj da je to nekad bila jedna država i onda tu se na istom mestu druže deca iz Bosne, iz Crne Gore i Srbije, druže se i Crnogorci, i Srbi, i Bošnjaci, jednostavno stiču se nova poznanstva, nova druženja i jedva čekaju kad će naredne te MOS igre. To je jedan događaj koji je prvorazredan, nažalost, ja uvijek to ponavljam kad neko pita za MOS igre, nedovoljno, ali baš nedovoljno, prepoznat ni od jedne od ove tri države. Možda je to, možda nekome političkim tim elitama i ne odgovara zbližavanje nego razdvajanje, ne odgovaraju. To je granica kako gledate, ona može i da spaja i da razdvaja. Možda nekim tim elitama ne odgovara da ta granica bude linija spajanja nego da bude razdvajanje i onda vidite nezastupljenost u medijima, vidite neadekvatan pristupnik od jedne države, ali sa druge strane mi smo vratili, to je naročito i prošle godine, Pljevlja su odlično odradile te MOS igre i Priboj unapredio dalje. Znam da će Sokolac to bolje možda i od nas uraditi. I one s jednog perioda stagnacije sad opet vraćaju stari taj sjaj, ono što je nekad bilo, i zainteresovanost i mimo podrške sve ove tri države adekvatne je velika i prevazilazi to značaj tih lokalnih dnevno-političkih interesa i oni će pokazati ono nešto što bi političari trebali da shvate. Da, to je interesantno, kad ste spomenuli, evo mi smo u ovom Priboju bili kad je MOS bio, sem lokalnih regionalnih televizija, ja bar nisam videla nijednu nacionalnu. Pa ja idem... Imate li priliku kao član vladajuće stranke, kad odete za Beograd, da kažete ljudi, ministri, zašto? Pa ministri su poneki pomisle da su od Boga dati, pa ne možete im da priđete njima. Šalim se, imaju svojih obaveza, svojih prioriteta. Nažalost, ove godine niko nam iz Ministarstva sporta nije došao da otvori. Pazite, imate najveću sportsku manifestaciju ove godine u Evropi, možda i u svijetu po broju učesnika. I zamislite da ministar taj dan kaže ima nekog značajnijeg posla. Proverio sam, nije imao nikakvog. Znači, to vam to govori, taj značaj. Verovatno je procenio, neće ga niko slikati. Ne znam razlog, jer ja ga ne mogu da nađem, ali to je do njih. Ja nisam te ove godine. Ta manifestacija treba da prevaziđe politiku. Ona je već prevazišla i to je bila naša odluka, mene i mojih saradnika. Nismo htjeli da je otvorimo. Prepustili smo sportistima da je otvorimo. To je prvi put možda. Jeste, u istoriji MOS-a da je... A političar to vole tu. Niko ne propustio takvu lepu priliku da pokaže. Ali već ste rekli, nisu bile velike televizije, tako da... Pa, pitanje šta je veliko, šta je malo. Da, šta je malo, tako. I to je pitanje, relativno. Šta je velika ili mala sreća. Upravo tako. Pored MOS-a, opština Priboj imala je velike planove za ovu 2018. godinu. Pričali ste koliko je urađeno. Pretpostavljam da je i kod vas situacija kao i u okolnim opštinama, pogotovo Nova Varoš, Čajtina, pa čak i grad Užice, nedostatak zapravo izvođača radova. Jeste. Dokle ste stigli vi sa... Je li bar deo završen od onoga što je bilo planirano? Deo jeste, ali još veliki deo nije. Stvarno imamo tu taj problem, ali smo mi ove godine u Priboju više smo se koncentrisali na druge vrste radova, samo ono što je završeno, ono što je u toku, samo u tom gradskom, prigradskom, to je preko milijardu dinara investicija i to su stvarno, otvorili smo na dosta mjesta gradilišta i dosta se radilo. Imamo taj problem, verovatno i moje kolege su vam to rekli, imamo problem, jer jednostavno izvođači uzimaju posao, ne mogu da stignu da završe. A vi nemate pravo da se ljutite, odnosno u sebi možete, nemate ovako pravo, jer
ako se naljuti, neće dalje na tender, a drugi vam nema ko da dođe. Jer to se pokazalo, to se ponavlja i svugde u Srbiji. Može se kaže, pa doskoro smo se smejali kad su govorili da će nam hvaliti radne snage. Već sad vidi da dosta tih zanimanja hvali, da će vam hvaliti dobro, da nemate dobru građevinsku operativu, da vam hvali dobra putarska privreda. Sad možete doći do sredstava, sad su najmanja sredstva. Ja sam bio predsjednik kad je bilo teško doći do sredstava, tada ste imali. Sad možete doći do sredstava, ali treba vam i da se slože kockice, da imate sreću, da vam neko ne minira tendere, pa i to možete da izgubite i više od godinu dana, pa da vam se prvo neko javi na tender, pa onda taj ko se javi da ispoštuje ono što je ugovoreno, ali tako borimo se. Ima pomoć. Ima li rešenja toj situaciji? Jer problem imamo svi zapravo. Svaka opština, maltene, svaki grad. Rešenje postoji ili ne? Pa to je stvar opet drugog nivova vlasti, ne lokale. Ipak to je građevinska operativa ozbiljna, to je stvar ozbiljno pristupa mi. Autoputa koji se gradi pa nema dovoljno radnika ili... Pa ne bi ulazio, ja neozbiljno bilo... Dobro, samo zapitam, da. Neozbiljno bilo da ja ulazim u tu analizu, ja mogu samo kažem šta je činjenica, ne bojim se... Jasno, a kažete mi koliko ste uspjeli da ove godine završite kada je u pitanju putna infrastruktura po selima, rekli ste već da ste imali puno planova, prošli put kada ste bili gost, mnogo ljudi sa sela je zvalo... Pa jesmo, nažalost, pa sigurno imamo sad nezavršenih 15 putnih pravaca, možda smo nekih 10, nismo možda ni pola od planiranih. Opet kažem, koji ostaju za sledeću godinu. Ostaju za sledeću, ali sledeću godinu ćemo napraviti sveobuhvatan jedan tender gde ćemo stvarno obuhvatiti relativno najveći broj potreba građana i ići ćemo dosta rigoroznije i ozbiljnije tu tendersku proceduru i ako budemo imali sreće da to sve prođe kako treba, stići ćemo ono što smo ove godine preskočili, mada moram da kažem, mi smo stvarno, možda smo ove godine najmanje stigli da uradimo, ali sad kad vratim zadnje 3-4 godine, mi smo preko 100 km samo seoskog puta asfaltirali. Ali, znate, ne možete vi raditi odjednom sve, onda su me kritikovali, zapostavili ste grad. Evo sad radimo grad, ali ne, nismo ni zapostavili potrebu seoske infrastrukture koja u Priboju, nažalost, katastrofalna kao posledica decenijskih nebriga i neinteresovanja za selo, ali ispravljaće se to, ide to polako. Ne ide baš željenom dinamikom, svi bi želeli brže, svi bi želeli bolje, ali zato i služe izbori da birate. Ako ne valja ova vlast, uzmete novu koja će biti bolja, kvalitetnija. To je mi radimo. Ono što ja znam, radimo u granicama naših mogućnosti. Imamo odlične saradnike koji se trude koliko god mogu da urade i da li je to dobro. Na kraju imate jedan sudija narod koji će prosuditi. Rekli ste već kad budu izbori, naravno. Skupština kako funkcioniše? Jesu li Pribojčani parlamentarni, demokratski, raspoloženi? Ma jesu, imamo Skupština za primer, odbornici se dobro pripreme, prolazi sve faze, svaka odluka i tako da nema ni potrebe, to dugo da traje, naše Skupštine su možda najduže po sat vremena, tako da nemamo... To je dobro. Pa za vama novinarima je interesantno kad se neko svađa, kad pričuje svemu, a ne o... O onome što je tema na dnevnom redu. Tema dnevnog reda kod nas, mi smo prošli te neke bolesti koje nekoga skoro nekoga još ne prolaze i sad se bavimo šta je tema dnevnog reda. Ne bavimo se privat, ne bavimo se jedni drugim, nego se bavimo ono što je na dnevnom redu. Ali to je možda i zasluga, dobro, Priboj je specifičan. To je bio industrijski grad, da se ne naljute naše komšije, stepen obrazovanja u Priboju je bio daleko visočiji od okruženja,
Naša radna snaga je bila školovanija, stručnija od okruženja. Kad smo mi letovali od Dubrovnika do Kuponika, oni su bili srećni kad mogu da stignu do Zlatara ili Zlatibora. To je bilo neko davno vreme, ostali su ti tragovi. Kod nas kultura je na nivou s kojom mogu da se pozabave, da zavide i mnogo veći gradovi, malo više kulturnih dešavanja nego čak i neki gradovi, ne opštine. Ali smo i uveli te direktne prenose daleko pre svih, pa su se onda ljudi tu potrošili, živjeli su se u tom delu svađanja i sad... Da, sada više nema, sada se radi konstruktivno. Pa, radi se konstruktivno. Ovo sam vas pitala, svi odbornici kažu što manja sredina, to je mnogo, mnogo teže za taj rad. Ne. Dakle, kod vas nije tako? Pa kako bi bilo, po manjoj sredini se svi znaju. A problem je, svi se znaju. Ne mogu ja sada kažem za nekog čoveka, zato što nije moja stranka i zato što misli drugačije od vas, da. Toga da je on loš čovjek. Problem je čak i u istoj stranci kad imate loše ljude. Pa imate cirkus unutar stranaka. A ako imate sreću da narod prepozna dobre ljude, onda bez obzira to se onda se bavi argumentima, ne bavi se kako ćemo naći da izvređamo nekoga, kako ćemo reći da nešto ne valja. Pa imate to svugde. Ja sad na par ljudi dva kritike od istih, samo oni su zaboravili šta su govorili. Kad je bilo stanje u školama, katastrofa, hladno, stolarija, i sad kad je zima, deca u jaknama moraju da, kako misle da sačuvaju decu, nemaju gde da im uče. Sad kad imamo najveće investicije u školstvu u Srbiji, gde će imati najsavremeniji i najbolje opremljenu i osnovnu školu sa novom fizikulturnom salom koje nisu imali i tehničku sa ekstra kabinetima. Isti ti ljudi koji su rekli, kaže, a kome je sad prave? Šta će im kad nema dece? Znači, imate te ljudi koji su kritičari, tako. Da, uvek. Ali istorija narod ne pamti nikad kritičare, već stvarace. Tako da, ne možete uvek se baviti nijim kritičarima, vi treba da postoji, treba da postoji i drugačije mišljenje, ali ono treba bude na argumentima, ne samo zato je uradio, ovaj ne valja. Šta god uradite za neke ne valja, ali kažem, ipak mnogo je više dobrih ljudi od loših. Samo što su oni loši ponekad toliko bučni, pa vam se čini da su svi. Pa su u većini, da. Pa da su u većini, jel? U nastavljajućem razgovoru idemo samo na kratke reklame, pa se ponovo vraćamo u studio. Kepo kotlovi na pelet. Izaberite komfor savremenog grejanja. Kepo kotlovi na pelet. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Jones voda. Od sada i u staklenoj ambalaži. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Uskoro u Čikagu, gazirana i negazirana voda sa niskim sadržajem minerala i natrijuma. Prirodno mineralna voda iz srca Srbije. St. John's. Zastupnik za Ameriku, Global Trade International. Dobrodošli u Srbiju.
zemlju hrabrih ljudi. Kad porastem, ja ću da pravim robote. Izmišljaću šta sve oni mogu da rade. Ono što im ja kažem, to će oni da urade i tako ću imati vremena za sve. A kako ćeš to da naučiš? Procenjuje se da će u narednih 15 godina svaki treći posao biti automatizovan. Vreme je da naučimo kako to da iskoristimo. Ne dozvolimo da Srbija bude zemlja pogrešnih odluka. Budimo pametni. Inicijativa Digitalna Srbija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Ponovo smo u studiju televizije Lavi, dalje pratite emisiju Odgovor na našem programu. Večerašnji gost, da ponovim za sve vas koji ste se naknadno uključili, je predsjednik opštine Priboj, gospodin Lazar Rlović. Načeli smo samo neke teme i prošli put kada ste bili gosti sada, no ono što je najvažnije za sam život u stanovnika svika koji žive u ovoj Priboju, to je večita tema FAP. Rekli smo nešto se pomerilo sa mrtve tačke. Kakva je situacija sada? Pa bolja nego što je bila, ali nedovoljno dobra, još to ide i presporo, još to ima mnogo da se radi, još mnogo stvari zavisi i od nas samih Pribojaca. Ono što je dobro, to je da je on sad na nekim zdravim osnovama, da je eliminisana taj dug, da ulazi u odbrambenu industriju Srbije, da je faktički upravljanje, odnosno nadzorni odbor je postavila vojska Srbije, to su te neke dobre stvari, ima mnogo se kasni, mnogo to može bolje, mnogo to može brže, jer nama je, mi smo izgubili decenije, sad je i mesec veliki, jer odlazi narod, a kako ćete ga zadržati ako nema radno mesto, teško ga je zadržati u Srbiji, a zamislite sad kako ga je zadržati u Priboju, ali pomoć vide, ono što je najbitnije, država kao strateško opredeljenje i Ministarstvo odbrane i predsjednik države su postavili da FAP mora opstati. Da, to je lepo kada država stane iza vas, a konkretno šta znači to za Priboj? Pa to znači da imate negde u prvoj nekoj fazi projektovano 300 sigurnih radnih mesta koji će raditi odbrambenoj industriji Srbije. Naravno, potrebe vojske Srbije nisu u tom obimu da bi zadovoljili sve ono što je potrebno da bi bilo održivo 300 to radnih mjesta, ali tu nam je potrebno i kvalitetni i efikasni menadžment i mnogo više truda i drugih nivoa vlasti da se uključe, jer može, znate, svi su to oni vade na te tendere, na neke propise, u suštini znate šta je to. To je samo, ne možete nikome da valjate. Jer ako nema vas nigde šta nekoga interesuje, šta je interes države ili nekog Priboja. Ali ide si tu pomak, ima, bitno je to strateško opredeljenje države i bitno je da država stoji iza FAP-a i da ga neće pustiti ni za vodu, kao što su ga ranije pustili, kao što su od njega napravili, da ste stalno ponavljaju, socijalnu ustanovu, ne morate raditi, kupovali socijalni mir, podele ste neke plate i mi smo to znali sami da to ne može večno. Nažalost, surovo smo suočeni sa tom situacijom i sad to kreće ipak nekim boljim pravcem. Koliko je zainteresovanost samih ljudi iz Priboja za to novo radno mesto i hoće li biti dovoljno te neke kvalifikovane ove radne snage?
Pa kvalifikovane u određenim zanimanjima već sada se vidi nedostatak, ali upravo to idemo paralelno. I ove opremanje srednje tehničke škole, to je jedan proces koji ide unapred. Da, zapravo korak za, koji će približiti. Koji, jer mi imamo slobodnu zonu koja već sad, na današnji dan ima 378 radnika, koja opet ima potrebe svoje, svi ti privredni subjekti u slobodnoj zoni imaju svoje potrebe, FAP ima svoje potrebe i znači srednjoškolski kadar se priprema. Mi smo ove godine dobili jednu mašinske inženjere, krenulo je školovanje, to je školova iz Trstenika. Planiramo i dalje da nastavimo sa dovođenjem tih visokoškolskih ustanova. To je sve proces. Nažalost, teško to nekad možete objasniti, jer ono što zahteva određeno vreme ne opravdava ako vi danas nemate da platite struju, ali jednostavno ne možete nešto preko noći uraditi. Ali bitno je da se ide u tom pravcu, bitno je da se vide ti pomaci, bitno je da svaki dan se to na jedan način i oseti. Evo, voleo bi da ste pre par godina bili u toj slobodnoj zoni da pogledate sad, odnosno imamo mi te podatke negde, to treba i pokazati. Tu se vidi, ako ko ne vidi te pomake, onda nije to problem u nama, nego problem u tome ko ne vidi. Ko ne vidi. Da li to znači da je, da kažem, slobodno osigurana budućnost te mlade dece koje su sad na početku srednje škole ili fakulteta, da će kada završe to kroz 4 ili 8 godina sigurno imati radno mesto? Kada pričamo za FAP, za tu slobodnu zonu. Pa ja sam ubeđen, zato što te firme koje dolaze u Priboj, to nisu firme koje vidite da se otvaraju. To su ipak firme koje zahtevaju i stručnu radnu snagu, a i projektovana neka je kod njih. I ono što se već vidi, da to nije jeftina radna snaga, pogotovo u tom stručnom kadru. Iznad su proseka u Priboju koji su bili, a sa tendencijom da imate i konkurenciju, pa između njih konkurencija za dobrim inženjerom, za dobrim majstorom, i to pokreće. Ali, znači, imate generalno sad taj problem, ne možete vi zaustaviti određene migracije koje su problem i države, ne samo Srbije i okruženja. Problem je iz Čačka zaustaviti nekog, problem iz Beograda. Iz Beograda odlaze. Sad zamislite kako je tek zaustaviti kvalitetnog, stručnog, mladog kadra u Priboju, gde sad, bukvalno, kada razgovarate sa omladinom, svaki drugi planira da upiše nemački jezik, medicinski, da ide u Nemačku, da ide u inostranstvo. Vrlo je to teško, ali to nam ne daje za pravo da odustanemo od borbe, da ne pokušamo sve ono što je do nas da zaustavimo. Jer zbog toga je to radno mesto bitno. Jer svako jedno radno mesto, to je nova porodica, to su nova deca, tu onda čuvate školu, tu čuvate prostor. Sve vam to... I stanovnike vaše opštine. Kažete mi, rekli ste, u prvom maku će biti 300 radnika primljeno u Priboj, slobodna zona već ima 375. Da. Da li će se širiti slobodna zona i koliko će tih skoro 700 radnih mesta, da kažemo, da zadovolji neke potrebe ljudi koji nemaju posao trenutno? Pa znate, kad ste imali jedan trend gde ste gubili dnevno, a sad idete u trendu gde dnevno se otvaraju radna mesta, gde mi sad imamo već izvesne i još ozbiljne investitore koji gotovo izvesno dolaze u slobodnoj zoni. Sad mogu ja kažem, imamo odlična firma iz Požege, već gradi svoje pogone, gde smo već pri kraju i sa nekom nemačkom firmom da krene proizvodnja. Mi imamo sad, da smo mi to opet nekom, i ja sam to prekinuo tu praksu, da kad vam god dođe neko, ajmo da se slikamo, pa da li bilo ili ne bilo. Mi, ja i moji saradnici, ljudi iz slobodne zone, gotovo nema nedeljno da ne dobijamo po par poseta investitora. Vi morate nekada primiti i 100 zainteresovanih da bi jedan
ostao, jer kogod kaže da je lako dovesti investitora, ja mislim da nije pogotovo Priboj. Krenite putničkim kolima od Beograda pa ćete vidjeti koliko vam treba vremena i po kakvom putu da dođete. Sad zamislite vi da prođe autoputeve, Vojvodinu i da dođe u Priboj, ali ipak smo uspjeli relativno kvalitetne investitore. Ovo za sada, tu imamo pomoć države i opet kažem, to je ništa bez toga, ne bi mogli uraditi bez strateškog opredeljenja države da pomogne Priboj. A koliko ste investitorima interesantni s obzirom da se nalazite na tromeđi Srbija, Bosna, Crna Gora? Da li je taj položaj dovoljno interesantan? Da, to je nekad bilo izuzetno i to će uvijek biti izuzetno. Nekad su se i svjetske sile otemale zbog toga. Ali ste onda imate, sad vi graničite sa, evo da vam kažem kako je to napravljena strategija komunikacijska, vi graničite sa Čajetinom, nemate faktički put do Čajetine, vi graničite sa Čajničem, nemate realno put do Čajniča, do Pljevalja vam je katastrofa put, gotovo sramota vas da prođete Rudo, da već ne pričam, vi, znači okruženi ste, vi ste komunikacijski, vi jeste, imate tu tačku, ali neko je nije dao da se zbližava. To vam je ono kad smo pričali o Mosti. Opet se vraćamo na tu priču, da. Da, nekome nije odgovaralo da se ti krajevi povezuju. Gde ima tu, neko kad planira dugoročno, on vidi možda je naša šansa rekonstrukcije pruge Beograd-Bar i Luka-Bar. Naša komunikacijska šansa i strateška je autoput koji će prema Sarajevu da ide, od Užica prema Sarajevu. Što? Zato što Priboj na 20 km, onda na autoput. Onda već nećemo biti, ali i zato je potrebno vreme. Nije ga sigurno uništavalo ove puteve i neko, ja ne verujem odavno u slučajnost u politici, ni to nije neko razaro i namerno nije hteo da povezuje. Sad kažem, pogledajte, susedne opštine, pa nemate direktnu faktički vezu. Koju vi možete imati komunikacijsku prednost kad ne možete? Šta ćemo do Čajniča, kuda će da ide? Do Pljevalja. Mora prelazi iz Priboja drugu opštinu da bi mogao imalo pristojno da dođe. To ste neke stvari, ali ono što je bitno da sad neko razmišlja, da neko hoće da to promeni. I da vi sad nije to pitanje, nacrtali smo taj, on je sad već ulazi u fazu izvesnosti, taj autoput. Jer to je, ako gledate interes, evo, živimo u mešovitoj sredini, to je strateški, to je interes i Srba i Bošnjaka, i Srbije i Bosne. Jer to vam je koliko taj put integriše Republiku Srpsku, a nje razvijeni sa nerazvijenim delom sa istočnom i dole sa Hercegovinom, nama daje Priboju izlazak na autoput, da ne pričam šta će značiti i Zlatiboru i Novoj Varoši, toliko je on bitan i Bošnjacima iz Raške oblasti ili Sandžaka, kako god neko hoće da ga zove, zato što je to najbolja veza Tutina, Sjenice, Novog Pazara, opet sa Sarajevom, tako da nemate bolje stvari nego kad svi nađu tu neki interes. I u tom smislu ćemo onda biti interesanti. Sad smo samo geografski tačka koja... Da, tačka koja je na tromeđi. Da. Onda krenemo na pitanje gledalaca, pošto smo već započeli temu o FAP-u, gledalac pita šta će biti sa ostalim zaradama radnika FAP-a. Radi se o 6 plata, predsjednik je obećao da će biti isplaćene, a gledalac pita kada? I šta je rekla država zapravo? Hoće li ona stati iza toga da se radnicima isplatite za ostale plate? Država je obećala pomoć, nikad sve do sad što je obećala država, uvek ponekad se malo više čeka, ali sve što su obećali, bar što se tiče Priboja, ispoštovali su. Obećali su i nama pomoć da isplatimo, da otkupimo te akcije.
ja računam i bez te pomoći, znači čekamo to, imamo te neke razgovore, mi ćemo krenuti sa otkupom i sigurno ćemo otkupiti, jer stvorili smo, sigurno ćemo otkupiti, jer akcije, to je kapital koji ćemo možda u jednom periodu moći i da naplatimo, ne možda, nego sigurno ćemo, pošto je sad FAP zdrava firma, ali egzistencija ljudi u Priboju je takva da oni nemaju vremena da čekaju kad će ta akcija dobiti, kad će ta akcija dobiti svoju pravu vrednost, tako da ćemo mi već u ovoj godini krenuti sa otkupom. I ono što i ja i u ime mojih saradnika i vlada, oni nemaju, kasnimo, ali smo imali ove godine i dve vanredne situacije, imali smo ogromne troškove i na otklanjanju tih vanrednih situacija. Vanredno je ono što niste mogli planirati. Zatim, da se nije desilo, mi bi već do sad krenuli otkup, ali ja se nadam najmanje za 200 akcionara do nove godine da ćemo u tom paketu pred novu godinu najmanje da ćemo otkupiti tih akcija. Ali ćemo krenuti, svi će dobiti. Neće nikome propasti ni jedna jedina akcija. Ali moram da ponekad veći deo to razume, a neko ne razume pa misli da je to bila obaveza opštine. Ne, nađite jednu opštinu u Srbiji, nađite jednu bivšu Jugoslaviju, hiljade imate tih slučajeva. Ni jedna nije stala iza radnika, ni jedna nije htjela da kupi ni jednu akciju, ali mi smo doneli tu odluku, dobili smo obećanje da će nam se pomoći zato što smo siromašna odluka opštine, ali ja sad polazim od pretpostavke da ne dobijemo ni dinar, jer bili su i predstavnici radnika sa mnom na sastancima kada nam je obećana nama opštine pomoć, da ne dobijemo dinar, mi ćemo otkupiti svakom do jedne akcije. Ali malo, znači, ja bih volio možda pre nego i oni da to skinem s dnevnog reda. Ali neko, da, da se završi priča i da... Da. Gledatelj kad se Banje pita zašto jedini stacionar na Banji nije proradio? Restitucijom stacionar na Banji je dobio svog vlasnika, to je Srpska pravoslavna crkva. Restitucija je sprovedila vladina agencija za restituciju. To je pitanje koje treba spostavi vlasnik, ono što je od opštine, to je opet kažem Srpska pravoslavna crkva, ono što je od opštine, mi smo maksimalno pomogli, evo samo za taj stacionar da bi se vratilo odeljenje za rehabilitaciju koje je tu bilo smešteno i gde postoji trojni ugovor opštine, crkve i zdravstvenog centra Užice. Opština je izmirila svoje obaveze, odnosno ispoštovala svoje deo ugovora, opremljen je taj sprat. Verujte da ni ja ne znam racionalno odgovor zbog čega, jer verovatno je crkvi da malo drugačije nego nama godina, malo im vreme drugačije gledaju, ali ne vidim razlog i trebali su to davno se završi, nadam se da će se završiti, pošto im imamo obavezu, ipak smo mi finansirali i tražimo i mi da se to ubrzaju aktivnosti, ali opet da se odvoji, da se zna šta je čija obaveza i da se postave stvari na pravo mesto. Da se zna deo koji je komercijalni, a deo koji je zapravo za rehabilitaciju. A kažete mi, vaša Pribojska banja, da kažemo, biser među banjama zbog te tople sumporne vode. Koliko opština Priboj ima svojih placeva opštinskih tamo i da li se može pričati? Nema. Nema. Dovođenje investitora, razvoj turizma. 1946. godine presudom Agrarnog suda u Novom Sadu oduzeta je Pribojska banja, bila je do tada vlasništvo Srpske pravoslavne crkve i oduzeta je crkvi. Opet da kažem, zakon o restituciji, povraćaj imovine crkvama i verskim zajednicama, vraćena je ono što je mogao da bude predmet restitucije, vraćena je sve crkve. Znači, svaka parcela koja je mogla da bude identifikovana kao parcela predmet restitucije, vraćena je. Svaki investitor budući i do sadašnji što su dolazili, oni imaju jednu adresu, to je vlasnik. Lokalna samouprava je tu servis. I mi nismo do sad bili, niti ćemo biti kočnica, odnosno, to smo i ranije prije ovog zakona, bukvalno dozvolu za 24 sata smo je izdavali, stvorili smo sve planske preduslove da može da se razvija, imalo je to određenih zastoja, nadam se da će konačno i to
da krene s nekim svojim tokom, jer jednostavno kad imate jedno mjesto koje ima prvorazredni manastir iz 12. veka, kad ima vodu koja je jedna od najkvalitetnijih voda u ovom delu Evrope, samo ljudski faktor taj koji može da bude kočnica za razvoj te banje. I to je jedan od razvojnih potencijala, sigurno većih Pribuja. Pored FAP-a sigurno jedan od najvećih razvojnih potencijala koja, nažalost, ima, vodi se taj jedan spor između crkve i jednog investitora. Ja sam to rekao, to je na neki način sramota i suda i države i opštine i crkve. Kad sam to rekao na jednom mjestu, pitanom, kaže, što suda? Pa jednostavno nek presudi. Da, na ovaj ili onaj način. Mora to da se reši, jer vidite, ako ja izađem sad na televiziji kod vas i kažem ostanite, moram ostati ovde, nemojmo da idemo, pa ja moram da stvorim uslov. Ako će jedan sveštenik ili vladika ili bilo ko u crkvi, monah, besedu vršiti, treba da se rađamo, treba da ostajemo, pa stvori uslov, to je sad tvoje, zaposli ljude, ne postoji ni država, ne postoji narod zbog države, nego država zbog naroda. Ne postoji, znate ponekad pomijem, ne postoji ni narod zbog crkve, nego crkva zbog naroda. Moramo malo svi da se zapitamo zbog čega smo tu. Ja prihvatam da sam najodgovorniji, ali nešto nije u redu i mora se postaviti stvari na svoje mjesto. Ja nemam taj problem da kažem nikome. Pa ni sudu, presudite. Da, odluka bilo kakva, odnosno presuda, je mnogo bolja od nikakve. Pa nemate razloga, nemate tu neke, tu su papire, nemate razloga zbog čega se čeka godinama da se završi taj spor. Ja ne vidim razloga. Možda sudija nije bio u toku, nema veze. Idemo na sljedeće pitanje. Gledalac pita, kada će biti urađen put u mesnoj zajednici Kalafati za zaseok Kazirović i Nurović? Ne znam. Već smo rekli, nedostaje. Pa rekao sam, imamo mnogo tih putnih pravaca i sad mi imamo zaključenih dosta ugovora koji su nezavršeni i sad neozbiljno bilo da kažem tada kad, verujte, evo, ja sam molio par puta i ove moje iz direkcije i putara, eto, predstavite meni, pa bit će tada sigurno, dođe taj datum, nema mašina i sad kako bi mogao da kažem biće tada, ja znam da smo obezbedili ogromna sredstva, znam da treba strpljenje, radili smo, ako smo radili preko 100 km za 3 godine, gledat ćemo da uradimo maksimalno. Naredna godina, ovo je sad prizmak u građevinske sezone, iduće godine ćemo insistirati i kod samog raspisivanja jednog velikog tendera, ćemo obuhvatiti taj jedan veliki, verovatno ćemo veliki obuhvat i posvetit ćemo se opet više seoskoj infrastrukturi, jer kažem, ove godine smo imali mnogo posla i oko slobodne zone i oko grada i oko ovih velikih projekata, jer nije ovo sad, evo, nam je raspisan, samo da kažem, za škole, za kotlarnicu, za odvod kišne kanalizacije, vodovod, godušja, neke pozide, samo od kancelarije za javna ulaganja. Evo, očekujem možda u ponedeljak, utorak ću potpisati ugovor sa izvođačem oko 1.100.000 za vodotokove drugog reda, gde ćete na svim bujičnim potocima više nećete imati opasnost od poplava. Od poplava daju. Naredne godine nas očekuju, radimo na tom da se rekonstruišu bolnica, dom zdravlja. Ono što me najviše raduje, postoji velika šansa i nadam se da ćemo dobiti u narednoj godini da zaokružimo kod tih školskih objekata, jer će imati fiskulturnu salu gde sad imamo odlične sportske terene. Postoji velika verovatnoća da ćemo dobiti jedan zatvoreni bazen koji će moći deca da koriste za plivanje. Tu su te stvari, da bi sve to radili, potrebno vam mnogo vreme, potrebno vam dosta veliki tim, stručni tim koji ste morali godinama da gradite, da normalno vi ste tu samo koordinirate
a najveći deo tog posla rade moji saradnici koji su odlični, Kancelarija za lokalne ekonomske razvojice, svi moji saradnici, oni to rade. I bili smo zaokupljeni svim tim velikim projektima koji su, za Priboj su kapitalni i ogromni. Najjednostavniji, najlakše je praviti puteve. Ali evo naredne godine ćemo popraviti, ove godine smo malo manje od očekivanja, upravo zato što niste imali vremena da budete non stop prisutni, da to radite, tako da ćemo se potruditi naredne godine da ispravimo to sve. Da, što mi. Evo sljedeće pitanje, gledalac pita da li će u narednoj 2019. godini porez na imovinu biti manji nego u ovoj godini. Kakav je stav opštine Priboj? Pa mi imamo najmanju tu skalu. Znači najmanju korist. Najmanju skalu, da. Pa uvek gde god, pa ovo je kod grejanja, kod bilo gde, uvek idemo, uvek smo pri dnu. I ovaj vodu pogledajte i odnošenje na smeće i sve smo išli na samom dnu. Iako, ja znam, i svesni smo situaciju. Na primjer, ja mislim da 90% Pribojaca ne zna da smo jedna od retkih opština koja ne naplaćuje porez na poljoprivredno i šumsko zemljište. Da, to ste rekli prošlo put kada ste bili ovdje. Ali i smatram to svojom greškom. Ali to je direktna pomoć ljudima. Znači, ne gledamo da uzmemo što više, da sve onda gde su granice, da pomerimo, gledamo što manje, što više da uzmemo od države, što manje od naših građana, je stvarno, ne znam, ja to ne volim, kažu, joj, vi ste sad, dobro se radi, verovatno se dobro živi u Priboju i sad, kad čujete pribojske neke političare, kaže, jeste, dobro, pa da, dobro, mi dobro živimo, ali i dalje građani Priboja, pa na Zlatiborskom okrugu sigurno najteže žive. Najteže žive i daleko je to dobro. Sve je ovo lepo, sve su to pomaci, ali ja sam svestan da građani Priboja i dalje najteže žive na Zlatiborskom okrugu, ali menjat će se to. Da, krenuli su neki koraci koji... Ali da kažem da je dobro, daleko je dobro. Gledalac pita zašto je došlo do prekida železničkog saobraćaja između Užica i Priboja, kako su to šine bile masne, danas mediji ceo dan pišu o tome. Ja nisam danas stigao da pogledam ni medije, ni novine, ne znam. Čuo sam samo, ne znam, nisam stigao da pogledam. Jedna bitna tema, podelili ste mineralno đubrivo malinarima, odnosno poljoprivrednim proizvođačima, no šta je sa onom razlikom u ceni koja je obećana bila? Kad mogu da... Je to razlika u ceni, odnosno pomoć za... Deo obračuna i to je naknada štete, jer mi smo imali imali smo, pogotovo malinari su bili ugroženi i sa sušom, i sa snegom, i sa gradom, i to je negde oko 30 miliona, koje, to je ovo što čekamo na kraju zajedno i sa FAP-ovim, ako ne budemo dobili sredstva od vlade koji su nam isto obećana za naknadu štete koja je pretrpili naši malinari, mi ćemo to isplatiti i počet ćemo od 1. decembra isplatu mi, jer imamo naša određena rezervisana sredstva i mi ćemo to isplatiti. Dakle, toga će biti? Mi smo stvorili budžetsku obavezu, svaki od 1196 malinara je dobio rešenje, zna koliko je taj iznos i on će biti do kraja godine od prvog. Ako bi mi ujutru uplatili sredstvo, to bi bilo u toku istog dana, i to su jedini malinari koji su dobili u Srbiji. To znam. Gledalac pita ko je kupio FAP, Jugo Import ili Čeković? Mi smo sad rekli, država je strateški partner, nikoga nije kupio zapravo. Nikoga nije kupio, jedan od većih akcionara FAP i opšte. Jasno. Drugi gledalac pita kada će konačno biti izgrađena deponija Banjica ili će otpad iz Priboja da se odlaže na deponiju Duboko kod Užica? Otpad iz Priboja se odlagati u Duboko ne može, bar ovim uslovima, zato što ne postoje ni elementar. To je nesprovodiva neka odluka kabinetska doneta negde u ministarstvu. Nemamo, uopšte nismo sposobljeni, niti je to moguće. Nisam baš siguran da Duboko može primiti taj otpad. Nisam optimista da će se brzo
rešiti pitanje deponije Banjice, zato što se od starta taj projekat ne vodi na način kako treba da se vodi. Moj na svakom sastanku u ministarstvu i u vladi sam insistirao da se ozbiljno preuzme vođenje projekta i da nijedna od ove četiri opštine koje su osnivači tog preduzeća koje trebala da gazduje tom Banjicom i Sjenica i Priboj i Nova Varoš i Prijepolje nemaju kapaciteta ni ljudi koji mogu da vode tako zahtevan projekat. A on je sa starta bio osuđen na usporeno i loš put, jer čim ste vi na početku razmišljali gde će biti sedište, ako bude ovde, koji će biti direktor iz koje opštine, ako bude direktor iz ove, ko će biti predsjednik nadzorno iz koje opštine, ako se bude primali ljudi po kojoj kvoti će se primati, vi ste sa starta taj projekat osudili. Ono je ekološka katastrofa, ono je za Srbiju veliki problem, tu se mora ministarstvo aktivno uključiti, ne samo da konstatuje u to je problem, nego da se aktivno uključi, jer ako mi kažemo ne znamo da vodimo projekat, dužno je ministarstvo da vodi, nisu pitanje ni pare, to je 6 do 7 miliona još da se završi, to nisu neke pare, ali jednostavno moraju da shvate, ako smo i rekli, nemamo kapaciteta preuzmiti, jer to je ekološka bomba. Zamislite, mi se nosimo miš, ne možemo samo zbog prijateljskih odnosa sa izuzetno prijateljskim sa Varošanima, ali ima razmišljanja da od nove godine i njima obustavimo na našoj deponiji. E znam si to onda kakav je problem? Još veći nego što je sada. Pa još veći. Sve ono što je racionalno nam govori da to uradimo, jer vidimo koliko će trajati ovaj projekt ako se ovako nastavi. Racionalno, ali opet imate te neke komšijske, ljudske te odnose i morate da se solidarišete sa ljudima, inače kad bi mi zabranili Varošanima, tek bi bio problem. Evo još jedno pitanje za večeras. Gleda vas pita šta će biti sa hotelom Bić, hoće li opština da kupi objekat? Koliko znam, znači može da se... Hoće, definitivno. Mi smo pokušavali, bilo je više zainteresovanih lica da to... Da, procedure su... Ne bih komentarisao, pristup tim stečajima ne bih komentarisao. Mi smo to i ranije planirali, ali zato čim su se pojavljivali određeni privatni investitori, nemamo mi prava da konkurišemo. Sad kad definitivno vidimo da od toga nema ništa, mi hoćemo i, evo sad u pripremi budžeta, predviđat ćemo sredstva za otkup tog hotela i tu planiramo dovođenje drugih visokoškolskih ustanova. Nadam se da će to zaživjeti u nekom periodu, ne može odmah, ali jednostavno da kupimo ga, zaštitimo daljeg propadanja, da uradimo kvalitetne projekte, da tražimo sredstva kojih imaju drugim fondovima i kod države da se taj hotel opremi i da ga nudimo kvalitetnim visokoškolskim ustanovama. Kažite mi za kraj, bliži se kraj ove 2018. godine, jeste li zadovoljni sa svim što ste do sada uradili, da li smatrate da je možda moglo bolje ili na neki drugi način? Uvek može bolje, to uvek može bolje, ali ja nikad nisam nekako pretenciozno da ja sam procenjujem da li smo dobro radili, samo jedan je sudija, jedan je kompetentan da ceni naš rad, a moglo je mnogo bolje, mnogo više. Zadovoljno sam možda sa sobom, nisam najviše, ali saradnici stvarno odradili dobar posao. Dobro, ali na sledeća 2019. godina kada ćete učiti na greškama, ukoliko ste ih pravili, naravno. Da. I ono čuveno pitanje što volim vas da pitam, kada budu naredni izbori, hoćete li se kandidovati opet za predsjednika opštine ili ne? Teško. A to ste rekli prošli put, pa ste se, zato vas pitam, ne više. Pa dosta, tri puta. To bi ja bi zabranio bi posle dva mandata. Jedan je dosta, tri, to bi bilo previše. A ako vas narod vaš hoće, vi ćete reći ne, ne želim više. Mačera, vidite, ne dajte, počeo sam da volim vlast, a kaže, ima pravilo, nikad ne dajte vlast onome koje traži. Znači, postoji granica preko koje vi nećete ići, da? Dosta. Dosta. Hvala puno što ste bili gosti emisije Odgovor, želim vam zaista puno sreće u daljem radu, vidimo se naravno na početku sledeće godine.
Hvala još jednom. Evo, čuli ste i vidjeli gost večeras u studiju televizije Lavo emisije Odgovor, bio je gospodin Lazar Rbović, predsjednik opštine Priboj. Mi smo ponovo sa vama za 7 dana, kada bi u našem studiju gost trebalo da bude predsjednik opštine Ivanjica, gospodin Zoran Lazović. Do tada ja vam želim prijatno večer, ostanite uz program televizije Lavo.